Slava našem Gospodu. Stvarno je lepo slaviti Gospoda, uživati u njegovoj blizini i prisutnosti. I prije nego što krenem na propovjed, htio sam da samo malo dam informacije u vezi ove višenamjenske sale za koju skupljamo. Prešli smo 100 ljudi koji su se uključili, znači prošli smo 100 ljudi. Do sad je... Bravo! Do sad je uplaćeno 11.000 eura i ima u obećanju još do 30.000 eura, znači ljudi koji uplaćaju mesečno, tako da za prva dva meseca vrlo dobro napredujemo, slava Bogu. Ono što meni posebno, ako čast i privilegija da krenem, najviše po lokalnim crkvama, naša crkva najviše je uključena, mislim najveći broj ljudi. Slava Bogu. Meni je to drago da sam u crkvi gdje su ljudi shvatili da je blagoslovenije davati nego primati, da je dobro investirati u nebesko carstvo i takve neke stvari. To mi je drago. Znači, da ste shvatili tu priliku, tu privilegiju, znači da možemo nešto dati mi prema Bogu, ljudi koji obično ne bi niš mogli dati Bogu. Može, čekam propovjed da mi puste pa da krenem. Ok. Šalim se. Hvala tehnici, oni stvarno nam stalno služe. To su, znate, najnezahvalnije uloga u crkvi biti u tehničkoj službi. Znači, kad sve funkcioniše, niko ni ne primeti tebe, niti ti se zahvali. I prva greška, svi ono, pa šta sad radi, zašto nije? Znaš, tako da, to je taka služba, malo nezahvalna. Ja sam bio i u toj službi, pa znam kako to izgleda. Ljudi ne mogu da naude Bogu. Oni to rade samo sebi. Primijetio sam da mnogi ljudi, oni misle da bi oni, ne znam, nešto naudili Bogu ili bi se raspravljali s Bogom. Nema od toga ništa. Možeš samo nauditi sebi. Bogu ne možemo apsolutno ništa. Sad, evo, pričamo o božićnim pozivnicama i naravno ja sam krenio da delim. I frizerci sam prodelio i zubarki svojoj i u ovom trgovcu i komšiji i tako, mislim, koga god mogu. I jednom od trgovaca, mislim, malo se znamo, jem krme i u razgovoru, evo ti za Božić ako hoćeš, možeš da dođeš. O ne, nemoj meni davati džabe, ja ne idem ni u jednu crku, ja uopšte to ne idem. Dakle, dobro, prijatelj, nema problema. I on nastavi kao, ja i ovako i onako ja idem dole, kao, ja ni neću ići gore, tako da meni nema toga. I krme, prijatelju, to nije šala. Ti ne kapiraš šta je dole. Da je tamo strašne muke i strašno za čitavu večnost. To reko nije šala. I on malo me pogledao. Mislim, ljudi ne shvataju da to nije šala, nego vrlo, vrlo ozbiljna stvar. Tako da, ohrabrujem vas, delite pozivnice. Ja sam mislio da delim dosta, a onda mi Senad jutros kaže, ja sam juče pozvao 25, ja vam mislim, pa još ja nisam stigao do otle, tako da, a vi koji sada isto se osjećate, pa daj nešto, ima još pozivnica, ovo je mali broj pozivnica da ostane, mislim, ovo je mali, da smo štampali 1000 pa da podelimo, to bi bilo otprilike nešto, tako da malo više se potrudite da neko čuje evanđelje i ovo je izuzetna prilika, bit će jako lepa služba, vrlo blagoslojeno slavljenje, reč, ljudi će imati priliku da čuju o Isusu. Tako da želim da, kao što smo rekli, ovaj mjesec ceo smo, gledamo proroštva za Isusa u Starom Zavetu i prebacujemo se u Novi Zavet i ja ću danas isto iz Isaije, Bojan je prošle nedelje iz Isaije govorio 7. glave, ja sam na 61. otišao malo dalje. I Isaija govori prošlo i on govori u prvom licu kao da se odnosi na njega. I u jednu ruku to se odnosilo i na njega, ali također to je prošlo i za Isusa. Znači, često proroštvo ima i tu širu dimenziju, zato Božja reč i sada mi kad je čitamo, još uvijek ima tu dimenziju novog da se ostvari u našem životu proroštvo koje je rečeno nekom tamo, pa još jednom, pa još jednom. Zašto je to Božja reč i ona je živa i ona stalno deluje. Mi mislimo, to je bilo tada i kraj. Ne, ne, ne. Božja reč je živa i nastavlja dalje. Ona je važila tada za Isaiju, a vidjet ćemo kasnije da je važila za Isusa, a može danas i trebalo bi da važi za mene i tebe. Znači, Božja reč jednostavno prošlo ide iznova, iznova, ko verom primi i počne da živi.
Duh Gospodnje je nadamnom. On me je pomazao da javim radosnu vest siromasima, poslao me je da previjem u srcu slomljene, da najavim slobodu zarobljenicima. Utamničenima da će im se prestati sužanstvo, da od Gospoda najavim godinu pomilovanja i od Boga našeg dan osvete, da utešim sve ožalošćene. Isaija 61, 1 i 2. Meni je nekad problem da čitam zato što znam napamet iz drugog prevoda, pa onda mi se brka. Okay. Ovde on govori da dolazi vreme da jednostavno ja sam došao da vam javim radosnu vest. I to siromasima. Ovo ne siromasi ne znači samo ljudi koji nemaju materijalna dobra, jer ima prevodi da kaže skrušenima, skromnima, poniženima i tako dalje. Više znači ljudi koji su u nekom nedostatku. Može biti materijalno, može biti duševno, može biti duhovno. U bilo kom nedostatku i u potrebi ja sam došao da vam kažem radosnu vest. Šta je to radosna vest? Mi često čujemo i među prvim put radosna vest se pominje baš tu u Isaiji. I u prevodu, u Septuaginti, baš se koristi evangelion, evangelizacija što mi koristimo danas. Ja ću vam pokazati šta je Isaija stvarno mislio o radosnoj vesti. Evo Isaija 41 do 5. Ovde se najavljuje, naravno, o tome da Jovan Krstitelj će doći i najaviti Hristov dolazak. Tešite narod moj, kaže vam Bog, govorite nežno Jerusalemu i objavite da njegovo teško služenje okočano, da mu je greh okajan, da iz ruke Gospodnje prima dvostruko za sve svoje grehe. Glas viče u pustinji, pripremite put Gospodu, u pustošti poravnajte drum za Boga našega. Svaka dolina će se uzdići, svaka planina i brdo slegnuti, tle džambasto postaće ravno i vrleti ravnice. Tada će se otkriti slava Gospodnja i svi će zajedno videti, jer usta Gospodnja su govorila. I ovo se najavljuje za Isusa Hrista. On će pokazati tu slavu i mi znamo da je Jovan to rekao, ja sam glas u pustinji i citira Isaiju. A šta je to radosna vest? Popnite se na visoku goru, to ti koji donosiš radosnu vest Sionu. Snažno podigni glas, ti koji donosiš radosnu vest Jerusalimu. Podigni ga, ne boj se. Kaži Judinim gradovima, evo Boga vašega. Radosna vest je da Bog dolazi do nas. Radosna vest je da nas Bog pohodi i to Bog koji je milostiv, dobar i želi nam dobro. Evo Gospod dolaze sa silom svojom i rukom vlada. Evo s njim je njegova nagrada, a pred njim njegova naknadna. Kao pastir napasa svoje stado, svojim rukama skupa jagnjad i u nedrima ih nosi i dojilice vodi. Govori se o Gospodu koji želi dobro ljudima. Govori se o Gospodu koji, evo, kao jagnje što nosi, on tako nosi ljude ili vodi. Znači, on se brine i stara. I radosna vest je upravo to. Da Bog dolazi među nama i da nam želi dobro. To je ta najveća radosna vest. Jer nama to treba. Šta ovde Isaija govori? Da previjem u srce slomljene. Koliko ljudi danas u srcu slomljeni? I nema leka, nema tog leka koji će oni popiti i da to u srcu se sredi. Znači, jednostavno ljudima treba da neko previje unutra, ne spolja, nego unutra. Da najavim slobodu zarobljenima. Mnogi ljudi su još uvijek zarobljeni. Ima ovdje, mi koji sedimo, iskusili smo slobodu, je li tako? Setimo se gdje smo bili. Utamničeni da će im prestati sužanstvo. Kraj. Nećeš više biti u nekoj tamnici, u nekom bezizlaznoj situaciji. Doći će moment, prestaje tvoja bezizlazna situacija, ti sada možeš da si slobodan i van toga. Da najavim godinu pomilovanja. Što znači godinu pomilovanja? Pa jednostavno, ti i ja smo krivi nešto i neko dođe i kaže pomilovan si, odnosno tvoja krivica je skinuta i više nećeš odgovarati za to. Ja posećujem zatvor svakog prvog ponedeljka u mesecu i znam koliko je tim ljudima teško. I baš sam s ovim jednim radio, on je pisao one molbe da mu dođe skraćenje, sad je to moment. Znate koliko on to želi i čeka da nekomu kaže, možeš da dobiješ skraćenje. Zamislite da mu neko dođe, pomilovan si, pa on bi. Mi nekad ne razumemo koliko to znači, a mi jesmo pomilovani.
Mi zbog naših greha smo trebali debelo da budemo osuđeni, debelo da budemo kažnjeni i neko dođe i kaže, ej, neće ništa biti od toga, pomilovan si, nećeš ispaštati ništa, nećeš robijati ni jedan dan, nećeš platiti ni jedan dinar. Znate što to znači? To je nevjerojatno. Takođe, da od Boga našega dađe dan osvete, da utešim sve ožalešćene. Često ima nepravde na zemlji. I često ljudi pitaju, pa gde je Bog? Gde je pravda Božja? Ovdje Isaja kaže, doći je dan osvete. Bog će naplatiti svaku nepravdu. Braće i sestre, ne zavarajmo se i bilo koji čovjek. Bog će svaku nepravdu kazniti. Apsolutno svaku. To što je sad Bog milostiv i čeka da se ljudi pokaju, pa da onda ta nepravda bude kazna na Isusa Hrista, pa da on to isplati, to ljudi ne shvataju nekada i onda misle da Bog nije pravedan što ne kažnjava. Ne, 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 samo je milostiv. Ali svi oni koji ne budu isplatili kaznu kroz Isusa Hrista, platit će je sami. I to kroz šita u večnost. Nemojmo se zavaravati. I Biblija nikada ne opravdava pogrešku. Mi kad opraštamo nekome što nam je naneo štetu ili nas je maltretirao i tako dalje, mi sebe oslobađamo da mi nemamo mržnju i teško srce prema njemu. Ali mi njega ne oslobađamo ničega. On pred Bogom mora da plati svoju kaznu. To ljudi nekad ne shvate. Kaže Bog, nemojte se vi osvetivati, moja je osveta, ja ću platiti. To ne kaže Bog, e, neće ništa njemu biti pošto mu oprostiš. Ne, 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 ne. To se ljudi često varaju. Ne, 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 kaže Bog, samo meni predaj, nemoj ti to raditi. Ali da će neko proći nekažnjen, toga nema. I time ćemo utešiti sve ožalošćene. Svi oni koji su trpili zbog nepravde, konačno će biti utešeni jer je Bog ispunio pravdu. Mi čitamo, evo, da Bog radi tako dobre stvari i da je ovako vreme će doći. I kad mi okrenemo oko sebe, mi vidimo situaciju da nije bajna, ali tako? Mi vidimo situaciju oko nas da su ljudi i zarobljeni, i slomljeni u srca, i u služanstvu, i u ropstvu, i u raznim stvarima. I možda se pitamo, pa zašto? Šta se dešava? Kada će ovo da se ostvari, što piše Isaija? Idemo 700 godina kasnije od Isaije. Isus dođe u Nazaret gde je odrastao i u subotu po običaju ode u sinagogu. Ustao je da čita iz Svetog pisma. Dali su mu knjigu proroka Isaija. On razvije svitak, nađe mesto gde piše. On je sam našao to mesto, on je namerno tražio ovo mesto. Duh je Gospodin nadanom. On me je pomazao da ja im radosnu vest poniznima. On me je poslao da navestim sužnjima oslobađenje, a slepima povratak vida, da oslobodim potlačenje i da najavim godinu pomilovanja Gospodnjeg. Onda zamota svita knjige, vrati je poslužitelju i seo. Oči svi u sinagogu bili su uprete u njega. Zatim reče pred svima, danas su se na vaše uši obistinile reči ovoga pisma. Isus je taj koji donosi sve ovo. Jeste primetili da Isus stao na jednom zarezu? Da nije pročito do kraja stih. Nema osuda Boga, jer to će biti u njegovom drugom dolasku. I on to zna da nije sada i to nije pročito. Stao je na zarezu i svoto svitak. Zato što je rekao, ovo se ispunilo, ono još nije. Ono će doći. To će biti u njegovom drugom dolasku. I stvarno, Isus je ovo doneo. I ovo je moguće da svako ima. Da li neko od vas je doživao neko iscelenje? Amen. Pa znači, ovog ima u svetu. Da li je neko od vas doživao neko oslobođenje od nečega? Da li je neko izašao iz neke svoje tamnice i svoje bezizlazne situacije, bar jednom, a bilo je mnogo puta? Da li smo razumeli da nas Bog voli? Da li je stigla ta radosna vest do nas? Amin. Razumete, ovo je dostupno kroz Isusa Hrista. I mi pričamo o Hristu ovaj mjesec. On je ovo doneo. On kaže danas, pred 2000 godina kaže, danas se ovo ispunilo dok vi slušate.
Danas je ovo dostupno svakom čoveku na zemlji. I to je već 2000 godina. Mi onda ponekad se pitamo, a zašto neki ljudi to nemaju? Šta se tu dešava? Da vidimo malo dalje, nastavlja se. Svi su potvrđivali i divili se umilnim rečima koji su silazili s njegovih usana. A u kako ljudi prihvataju. Svi su rekli, wow, što lepo. Ja, kako to teče. Kako to lepo u našim ušima da čujemo. Pa to je milina. Govorili su onda, nije li ovo Josipov sin? Sad sve to lepo što priča, ali mi znamo ko je on. A Isus im reče, vi ćete mi svakako reći ovu poslovicu. Lekaru izleči samoga sebe. Učini ovde u svom zavičaju čuda za koje smo čuli da se učinio u Kafarnaumu. Isus nastavi, zaista vam kažem, nijedan prorok se nije proslavio u svom zavičaju. Budite uvereni da je bilo mnogo udovica u vreme proroka Ilije u Izraelu, kad nebo nije davalo kišu i 3 godine i 6 meseci, kada je nastao glad u zemlji. Ipak, Bog je poslao Iliju samo udovici u Sarepti Sindonskoj. A i u vreme proroka Elisije bio je u Izraelu mnogo gubavaca, ali nijedan nije bio izličen od gube, osim nama na Sirijan. O čemu ovde Isus govori? Vidi, ovo je dostupno svakom. Nažalost, samo neki pojedinci su uživali ovo. On kaže, znate koliko je bila udovica? Koliko je udovica i njihovih dece umrlo u Izraelu i verovatno su pitali se, a gde je Bog? Gde je Bog sada kad umire moje dete? A Isus kaže, a gde ste vi kada je Bog hteo da ti spasi dete? Što nije umrlo ovo u Sareptu Sidonskoj? Zato što je spremna da primi od Gospoda. Ali je spremna da služi Bogu i spremna je da se pokori njegove reči. To je osoba koja je verovala Bogu. Znači, ovo je bilo dostupno svakom. Nijedno dete nije moralo umreti od gladi u to doba. Evo Isus tvrdi. A mnogi su umrli. Kaže, koliko je bilo gubavac u ono vreme? Gubavih ljudi, gde god hoćeš. I svaki dan su pored onog Jordana. I sve. Isceljen je samo Naman i to Sirijanin. Čak nije ni Jevrej. Čak nema pojma o Bogu. Nego jedna devojčica, Jevrejka, mu kaže, po što si ti mučiš? Po što si ti mučiš s tom gubom? On misli, vjerojatno pita, pa kako misliš što se mučim? Pa me izlečiva bolest, mislim, dete, ne razume. On kaže, ne, što se mučiš kad postoji Bog koji hoće i može da te isceli? Kad postoji Bog na nebu koji hoće da pomogne ljudima, što se ti mučiš? I on to poveruje, da Bog hoće da pomogne svakom. Vidite, on nije Jevrejin, to je tuđi Bog za njega. On do tada je služio svim drugim bogovima osim tom Bogu. To je njemu strani Bog. Ali on veruje da i taj strani Bog će njemu pomoći, iako mu nikad nije služio. I on ode i on biva isceljen. Naravno, posle toga on odluči da će služiti samo tom Bogu. I kaže Isus, vidi, Bog je teo da izleči mnoge gubavce u to vreme. Verovatno oni gubavci, Jevreji, su mislili, a gde je Bog, zašto mene osnažilo? Zašto ja sad moram da umrem? Zašto ja sad moram živjeti van moje porodice? Zašto ja moram ovako da prolazim u životu? I on se pita, gde je Bog? Pa upravo pored tebe. I upravo će da ti pomogne. I on je trebao da zna za radosnu vest. Da Bog hoće i može da pomogne svakom. On je trebao da zna, Jevrejin. Trebao je drugima o tome da priča. A on čak ni za sebe. Ljudi vole reči i vole pomoć od Boga. To je prva stvar. Ljudi stvarno vole. E, kad ti mu pričaš nešto, jeste, Bog ti može pomoći. E, tako bi voleo da mi Bog pomogne. I svi to pričaju. Šta je problem? Ljudi dovode u pitanju Isusov identitet. Da li je Isus taj stvarno? Da li on stvarno može meni da pomogne? Da li on stvarno sin Boži koji može da učini? E, to je problem. I ovi kad su rekli, a, pa zna, ali on je Josipov sin. Šta on priča? Oni su ga gledali samo kao Josipovog sina.
Naravno, Josipov sin ne može da pomogne ništa. To zapamtite dobro. Ali sin Boži može da uradi sve. Sad moje pitanje je vama i ko nas prati, kako ti gledaš na Isusa? Ako je on samo dobar učitelj, ne može, osim da te nešto pouči, ali ne može da ti pomogne u tvojoj bolesti, nemaštini i ovom onom. On je učitelj. Ako je on samo neki dobar filozof, ne može on da utiče na tvoj život danas. Ali ako je on sin Božiji, svemogući Emanuel na zemlji, onda može sve. Pitanje je kako gledamo na Isusa. Pitanje je da li mi verujemo kad Isus pročito ono i rekao danas se ispunilo, pošto sam ja ovde, ja sam taj na kome je duh Boži na meni. Ja sam taj koji sam radosna vest. Ja sam taj koji isceljuje ranjene u srcu. Ja sam taj koji oslobađa zatvorene. Ja sam taj koji kažem sada se okreće novi list. Imaš novu godinu milosti Božje. Novi list. Sve amnestiram što si do sad uradio i kako si živao i dajem ti šansu za novi život. To može samo Bog. Ako tako Isusa doživljamo, možemo dobiti sve. Naravno, ako mi to ne verujemo, ništa od toga neće biti stvarnost u našem životu. I to je nešto što moramo razumeti. Čitao sam jednu ilustraciju i baš me onako paše uz ovo, pa ću da vam ispričam, možda ste neki i vi čitali. Čovjek, hrišćanin, dolazi kod frizera, brice, berberina, kako god hoćete, i sad on počinje da ga šiše i on naravno, kao pravi hrišćanin, on proba malo da mu svedoči, da mu priča o Bogu, o Isusu, i on njemu berberin kaže, vidi, ja ne verujem u Boga, da on postoji. On kaže, pa to prijatelj, zašto ne veruješ? Pa zato što vidi da Bog postoji, ne bi deca umirala gladna, ne bi bile ovakve nevolje, ne bi bilo ovako zlo u svetu. Kad ja vidim sve to zlo, ja definitivno zaključujem, ne postoji Bog koji je svemoguć, koji je dobar i ništa ne reaguje. Ja jednostavno mislim da Bog ne postoji. I ovo je dobro, ajde, to je to. I on završi šišanje, izađe, izašao on napolje i vraća se on posle minut dva i on kaže njemu, ej, znaš šta sam ja shvatio? On kaže, šta? Shvatio sam da frizeri ne postoje. Uvijek gleda, si ti normalan, kako misliš frizeri ne postoje? Pa sad sam te šišao, znaš. Ne, pogledaj kroz izlog. I ono tamo neki, raščupan, zabrađen, sav nikakav. Kaže, kad sam video da postoje, evo je jedan čovjek ovako zarastao i ovako zabrađen, onda sigurno frizeri ne postoje. Jer da postoje, on bi bio lepo počišan i lepo obrijan. On kaže, čovječe, šta je s tobom? Frizeri naravno da postoje. Taj čovjek ima problem što nije otišao od frizera. E on kaže, prijatelju moj, Bog postoji. A zašto je ovo zlo? Je zato što ti ljudi nisu došli do Boga da im on uredi život. To je problem. E, razumete ovo? I često ljudi misle, e, pa gde je Bog? Tu je Bog. Ali gde smo ti i ja? Gde je ono što treba da bi se desilo? Ako ne veruješ Isusu, to će te sprečiti da primiš nešto od Boga. Jer to je ključno. Zašto mi slavimo Božić? Mislim, ne Božić kao Božić, nego slavimo Isusovo rođenje. Ja u stvari ne slavim Božić, nego Isusovo rođenje. Jer mnogi ljudi slave samo Božić, a Isusa nema. Mislim, Božić bez Isusa, za mene, ja ga ne slavim takvog. Ali Božić sa Isusom u centru, e, to je ono što ja slavim i moja porodica i sve ostalo. Čisto da povučem i tu liniju. Mi moramo razumeti da Isus sve. I ako ne verujemo, ništa se ne dešava. Isus ima u Marku zapis. Zato tamo nije mogao da učini nijedno čudo. To pričaju o Nazaretu, istom tom mestu. Osim što je iscelio neko bolesnika polažući ruke na njih, bio je začuđen njihovim neverstvom. Ali zbog ovog neverstva nije mogao da učini nikakvo čudo tamo. To je isti Isus koji je u Kafarnaumu, to su oni rekli, kako si u Kafarnaumu izlečio ovog, kako si ovamo uradio ovo, a ovde u Nazaretu ništa. Zato što ovde vi u Nazaretu ne verujete. I su često hrišćani, e kako je Bog pomogao ovom, kako ovo, a zašto ne meni? Pa zašto ne tebi? To je baš pravo pitanje i to bi tebe treba da pitaš. A zašto meni ne bi Bog pomogao koji je dobar, pun ljubavi i bezgranično silan i snažan, nikakav mu nije problem da pomogne milion ljudi? Pa zašto neće meni? Pa da, ja sebe treba da pitam zašto neće. Verovatno nije problem u njemu.
nego u meni. Odnos u mojoj veri. I sve se vrti oko Isusa. Isus je u centru svega. I Bog je rekao, ovo je moj sin ljubljeni. U njemu je sva punina. Sve je u njemu. I bez njega nema ništa. I mi jednostavno, to je ono što treba da verujemo. Nažalost, ovi ljudi, pored svega ovoga, znate šta, kako su oni reagovali? Svi u sinagogi, uskipiše od besa na ove reči. Onda su podignu i odvedu ga izvan grada, do ruba brda na kome je njihov grad sagrađen, s namerom da ga bace dole. Isus kaže, ove reči se danas ispunile, ja sam taj. I oni ga uzmu i, ne, mi ćemo te da bacimo s brda. Mi smo besni na tebe. Ali Isus prođe između njih i ode. Čovjek misli da možda naudi Bogu. Isus samo se jednostavno prođe među njih. Ne mogu oni apsolutno ništa njemu. Čovječe, kad god pomisliš ili poželiš da naudiš Bogu, možeš nauditi samo sebi. Najgora stvar što čovjeku može da se desi jeste da Isus prođe pored tebe i mene. Ja znam, neki ljudi, oni bi, ja bi se prepirao s Bogom, ja bi njemu rekao ono. Prijatelji, braćo i sestre, mali smo mi ljudi da bi Bog s nama vodio polemiku ili razgovor neki. Mi možemo samo ponizno da dođemo i primimo njegovu milost ili on će proći pored nas. Neće se on raspravljati s nama. A mi njemu ne možemo ništa. I to moramo razumeti. Najgora stvar što možda ti se desi jeste da Isus prođe pored tebe. I se sjećate onog odlomka u Marku, kada Isus hoda po vodi i kaže, i hteo je da prođe pored njih. I oni, viču, okej, on se okrene pre njim. A piše tamo, i hteo je da prođe. Naše je da zovemo Gospoda u naš život. Naše je da tražimo. Naše je da vapimo. To je naš deo. A ne, mi bi nešto bili frustrirani, ljuti na Boga, ovakvi, onakvi. Možeš to raditi samo na svoju štetu. I ja mogu to raditi samo na svoju štetu. Nego nađimo pravo svoje mesto. Mudri propovednik nas savjetuje. Čovječe, kaže, zapamti dobro, Bog je na nebu, a ti si na zemlji. Čisto da znaš gde je tvoje mesto. Bog je na nebu, a ti si na zemlji. Nisi ti tamo došao pred njime, pa sad vi pričate na istom nivou. Razumete, mi smo prah zemaljski. Ova planeta Zemlja je zrnce u univerzumu, a Bog je iznad svega toga. Tako da, to što On obrati pažnju na nas ili što će da čuje našu molitvu, to je neverovatna milost koju On ima prema nama. Anđeli, sva bića koje se klanjaju dan i noć, daleko uvaženija, veća, snažnija, u većoj časti od nas, oni jedva čekaju da se Bog obrati njima ili da imaju priliku da pred njime se poklone. Jedino čovjek u svom glupom ponosu misli, ja sam nešto, ja bi Bogu ovo ono. Čovječe, samo možeš sebe sam da tučiš, ništa više. I Bog se neće prepirati ni sa mnom, ni sa tobom. Ali dolazi onaj deo što Isus nije pročito. Dan osvete, Gospodnje. I onda će On nas izvesti i pitati nas lepo za sve. Često čujem ljudi, kad dođem pred Boga, ja ću ovo... Čoveče, ti ne znaš kakva je dosila. Ma da ležiš dole nepomičan i samo da slušaš kakva... Ima ono srce da ti se istopi od straha i od trepeta, a ti ćeš nešto da pitaš, govoriš. Ljudi uopšte ne kapiraju kakva je to veličina. I ne možemo da shvatimo, jer je Bog mnogo velik. Ali, braći i sestre, ajde mi da se vratimo na to. Isus je taj koji nam daje sve. Braći i sestre, ovog jutra nemojmo dozvoliti da Isus prođe pored nas. Nemoj u svojoj glavi da se boriš s Isusom. Dođi, pokloni se Isusu.
Evo i svoju glavi da se boriš sa nekim mislima. Veruj Isusu. Jednostavno, ako ti sad treba iscelenje, veruj da Isus rekao, ja sam došao i to se ispunilo. To je sad tebi i meni dostupno da iscelim. Ja sam došao i to se ispunilo da mogu da oslobodim svakog. Ja sam ovde da proglasim godinu milosti Gospodnje. Vidi, godina jedna sad prolazi ispred nas i sledeća. Imaš šansu na ovoj službi, na ovoj molitvi, da zamoliš Isusa i da On okrene novi list u tvom životu i stavi ga čistog čistackog, bez ikakvog opterećenja prošlosti, bez ikakvih minusa koje zaslužujemo da nosimo, bez ikakvih dugova koje zaslužujemo da nosimo, bez ikakvih kazni koje zaslužujemo da primimo. To je godina milosti. To je amnestija. Sve se potire i dobijaš novi život. Šta treba samo da kažemo da, ja verujem da ti Isuse možeš i molim te daj mi. To je sve. I sve ostalo može dovesti do toga da Isus prođe pored mene i tebe. I ovo je na nama izbor. Mi znamo da Isus došao upravo zbog toga da proglasi tu godinu milosti Gospodnje i ta milost traje već 2000 godina i trajeće dok Isus ponovo ne dođe. Hajde da ustanemo da se molimo. I stvarno bih vas ohrabrio. Obratite se Isusu sa onim što je vama u srcu. Sa verom, sa poverenjem. Nemojte biti razočarani sa nečim tamo u pozadini, misleći da je Bog te izneverio, nije. Nego, ajde da se okrenemo onako kako treba. Gospode, hvala ti. Hvala ti, Isuse, što si bio voljan da dođeš na zemlju, da se rodiš kao čovjek, da bi se ispunilo ovo što Isaija još pisao o radosnoj vesti dobrote Boga Otca prema nama ljudima. Hvala ti, Bože, što si dobar. Hvala ti što si uvek i zauvek želeo dobro nama ljudima. Ali si morao žrtvovati svoga sina da bi ta punina dobrote došla kroz Isusa do nas. Da svaki blagoslov i milost tvoja može doći kroz Isusa do nas. I Gospode, mi danas stojimo na poziciji da sve nam je dostupno od tebe, Boga živoga, svako dobro, zato što Isus to otvorio za nas. Zašto Isus napravio tu mogućnost da to stigne do nas. Isuse, hvala ti. Ja ti se klanjam. Ja te slavim. Ja te uzvisujem. I neizmjerno sam ti zahvalan što si radi mene, mog spasenja, umro i dao život. Hvala ti, Hriste. Hvala ti. I hvala ti što si Bog sam, Sin Božji, što si vaskrsno, što si živ danas i danas možeš da mi pomogneš u svakoj moj nevolji i teškoći. Što možda pomogneš i mom bratu i sestri. I hvala ti, Gospode, što ti hoćeš da nam pomogneš. I molim te, ohrabri, molim te, Isuse, moji braću i sestre, da ovog jutra veruju, da ti verujemo, Gospode, da imamo pouzdanje u tebe. Za svaku situaciju u kojoj sad nalazimo, situaciju tešku, bezizlaznu, Gospode, da znamo da ti otvaraš vrata, da ti oslobađaš zarobljene sužnje, Gospode, daješ slobodu, da stvarno isceljuješ naše srce, naše duhovno biće, naše duševno biće. Gospode, čak i ako neko ima duševne probleme, Gospode, ti si onaj koji prodire duboko i ovog jutra dotakni se i na taj način tih ljudi. Ti si onaj koji može da isceli slomljeno srce i, Gospode, mi to verujemo. Mi se ne odričemo toga. Kao što možeš da isceliš fizički, ti možeš i duševno čovjeka da isceliš. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse, što stvarno ne opterećuješ nikog od nas za grehe koje smo počinili, koji si nam oprostio. Daješ nam milosnu godinu da živimo jedan novi život sa jednim novim početkom. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse, što ne moramo se okretati unazad. Da će nas stići neka kazna, da će nas stići neka posljedica greha, da će nas stići ovo ili ono, neko prokletstvo, nego možemo biti sigurni da nam daješ novu godinu milosti. Hvala ti, Hriste. Hvala ti, Hriste. Hvala ti, Hriste. Haleluja. Slava tebi, Gospode moj. Haleluja. Slava ti, Gospode. Haleluja.